sednice, poštovani mladi, dragi prijatelji, izuzetno sam ponosan što danas rame uz rame sa ovim neverovatnim mladim ljudima sedim ovde. Izuzetno sam ponosan na to što među laureatima danas imamo čak dva učenika gimnazije Svetozar Marković. To samo govori o tome da radimo izuzetno dobar posao. I kao neko ko je pola života vezan za gimnaziju Svetozar Marković, najpre kao učenik, a onda kao profesor i sada kao direktor te zaista, moram da kažem, bez lažne skromnosti, izuzetne institucije, preponosan sam na to što sam danas dobio čast da u ime učenika i nastavnika gimnazije Svetozar Marković primim ovu izuzetnu nagradu. I ja vas u njihovo ime svakako pozdravljam. Zahvaljujem Ministarstvu prosvete, nauke i tehnološkog razvoja na podršci. Zahvaljujem gradu Nišu na bezrezervnoj podršci za sve naše projekte, za sve ono što su učinili za nas. Zahvaljujem svim institucijama i pojedincima koji su svojim radom, zalaganjem, podrškom i entuzijazmom pomogli da gimnazija Svetozar Marković danas bude ovde gde jeste. Ova nagrada je i vaša nagrada i ja vam se iskreno zahvaljujem, zahvaljujem organizatorima, zahvaljujem komisiji koja je odala priznanje našem dugogodišnjem radu i mogu samo da vam obećam da ćemo učiniti sve da opravdamo vaše poverenje i da u budućnosti budemo još bolji. Hvala vam.